I dove je to je moj prostor u trenutku. Ja. Pa da, je. Ne, razmenjujete iskustva žrtava, ovaj iz četvrte, ovaj iz sezona. Ne, ti ovako pričamo. Napada, vrate, da sam žrtva. Što to radi Mjolnir, ti kao ima tri grisine kao jednu telefoniju. Pa to je čuo što se zna, verovatno, to je otišlo napolje kad sam kukio. Vrate, mi je. Neću, ne mogu više sedmiti. Pozdrav za mog pone drugara koji me je teši i s kojim sam se mozio. Ja. Još malo da smršaš pa mogu i da te nemam. Brate, kako mi je krenulo, neće mi biti. Neće, bit će. Vratit će se les, ali kuće biti neće. Samo što ono kao bit će. Meni djede biš najviše pomogu prošli se. Nemo šta ti, jel još opalupan, izašli normalno, ono viš li kao normalno, izašli polupan. Pita svi od mene. Ajde se nešto. Napali čoveka treći dan, majke vam ga navijem u pičku, ja gledam, šta je bre ovo? Oni to se sjeća se nešto. Nanjušili onu kuravelu. Ne razumeš? Da se oklatili, vidim, i oni što mi nije jasno, što će ovaj Miđa. Onda, onda Miđa skakati, pogotovo kad je početak. Još jedan reality učesnik što je sedeo pored njega. Pa onda, Anđel, Rešićka druža kod je se o životu radi. Stojim, gledam, drža, a ona pa ja sjedim u kad krene da se raspravlja i Dalilu gore vidi meni ga baš bude žao. Kad krene da se svađa, samo ko kroz neki plač, kroz neku tugu da priča, kao tad, namučeno. Znaš kako je tad pričao? Katastrofa. Ja neko možda ovo neka budala vidi kad staviš ono duže, ono kiknut, razumeš ovo. Ko zna da je se niz blamiram, razumeš, ono da je budala, ko zna šta je. I ja čekaj. Druže, vidim ja, oni nigde granica nemaju, a ništa ne kontam. Ona mu preti. On, druže, izgovori najgore stvari o sebi pod pretnjom od ove. Da, to znam. Onda, ovi ga napadaju, druže. On mi kaže, ja, meni napolj ovo. Kaže, mi si znala, Ološ, jedan da ti to uradio napolj, pa si ušla. Šta ti se, jes to ovde desilo? Nije, boli me kurac šta radiš na. Brš. Onda, svi su jedni drugi. Nešto, zato što su videli, znaš, ono krenu ovaj dole, pa Mića. Pa. Da, lančano. I to onda ide do... Kad sam ja skonto, šta je, druže, donio će prcaju, druže. Jebim li vam, mamu, pič, kad sam ustao, ja rekao, koji kurac, šta ćete vi? Znaš, i samo odjednom, znaš, iz svega toga, samo odjednom, ovako. Nego, šta je ti? Da, ono kao dignu ruka, znaš, ovo će neći. Da, izvini. Nego, šta je ti? Nego, šta je ti, matri, šta pričaš to? Ušao mi ću. Šta je ti? Kaži mi, šta si ti, buljava, šta radiš? Svi dole. Šta je s tobom? Oj, druže, posle toga smo drugačiji, mi pričamo. A mi? E to kaže je ono Džedović. Po početak kad hoće da se izvuče, znaš kao da se nešto... Kaže Džedović, ti si kaže jedno, ja pričam s njim pred krasicu. Kaže, ma sunce ti jebim. Meni Mića rekao naš, mi se čuli s Mićom, kaže, ja stvarno nisam gledao reality. Pogledao sam pri ulazka 6-7 klipova, one frke neke i to. No, ono klasika tuči. Da. Pa kaže on meni kao zebancija, žurke, bazen, ovo, ono, naš. Pa joj rekao, aje, šta? Buraz me ne rastavio da ovi prvi tijan, ja ne znam šta se deša. Ja ne znam šta se dešava, nije mi jasno. Svi mi napadaju nešto, koja pička materina. I Džedović, ko anđeo, buraz, ovako. Ono ti kao svetli su, onako silaziš što nema. Da, to sam i rekao. Tako je, tako me video. Ja ga ovako gledam, druže, on priča neki. Kaže, crni fran, pa to ni moja mama nije mogla da vidi, ne tipička ti materina. Ono kao, svetlost. Fran je jedina osoba na ovom svetu, koja možda vidi anđeo. Kao, tačno zamišljam kao Fran ga vidi kao ono, ja nešto kao dozu, kao ti ja krila, onako da on se nose te anđeli. Ja rekao, sad će me i ovaj napast. Ako hvatam za čupu i izvlačio. Ja rekao, sad će me i ovaj napast, vidi ga ono. Ja, on gleda ovako mene, a znaš kako gleda, ovako kuće, neko, znaš, onako izbečio, ko kuće ono u ćošku i ovako samo na... A ja na garnituri sjedio tamo u kutu, nije bilo mjesta. Jebote život. Jeste to su te prve frike, kad si rekao sad ovo za mensura, jeste tako ono isto bilo, na primjer, njega smo baš u početku, brate. Njega isto ko Frana, isto. Da. Njega su svi načepili, druže, na početku. Jeste. Ali ajde, ja kontam ove što ga ne znaju. Na tom poslu, broj ljude, svi nešto na... A svi ga znaju, razumeš? Aha. Mensurov problem su samo izbori koji ga unakažavaju. Da. To su mensurovi problemi, ništa drugo jebote. Znate, gomila ljudi, vidi, pa ja sam njemu rekao, ti si za neku zreliju devojku ili za nešto tako, razumeš? Zrelije devojke vole to što ti nudiš. Klinke vole ludilo, malo mozga, idemo, dizanje cene. Što šta pa njemu? E, on njemu zameri tamo nešto što on tipa priča sa Stanijom, kezi se. Ima da duše, ja sam malo kezio sa Stanijom. E, i ovaj, i ona njemu to ne kaže, znaš, dođe i ne kaže, ovo majmu ne smeta mi to. Razumeš?
nego. I odprođe tako, zakači nekako. Ovaj šišti na uši, ekspres lonac, druže na glavi, onaj... Proključa, a? ...od ekspres lonca što šišti. Ja ga tačno gledam, ono kvarna ko muče. Zato, ta pasivna agresija je njen tu. No, nemam, pa ja sam rekao, neće više ni komentarisati. Imam ja svojih problema, što kaže Ana Nikolić. Da, ja juče slušam neko dobace razak, šta će ja da dobace, sedi ovdje, uvali su ove jastuke, vrate, i miruj. Kako je bilo? Da, Ana, desilo se jednom dečku, nema koji prebili ga iz ove Ana. Ja, Ana, prebili ga. Moraj, pusti me da vjerujem ja svojih problema. Pa realno, vrate. Ne mogu ja ovo mecu da slušam. Nismo ti i ja za ovdje, idemo ti ja u Hollywood, pa sednemo tamo ispred, možda nas primeti neko. Pa da. Rekao, ajmo. Realno. Gle, kako mi ne prija ova voda, odmah počnemo. Da, od suha koža. Idem ti krema. Da, meni. Ja ne mogu da ne kidam ove zanoktice. Ali ne pogotovo kad... grickalicu, pa ih skini grickalicu. A nije to grickalica, viš? Ali nemoj, to je grozno. Ali to mi od malena. Ne mogu, sam mahinam. Nemoj. Namaži papriku, meni tata mazu papriku prst. Meni da li ja ne molju tim se nikad. Da li meni, meni stalno ne mogu da stonem. Meni ovo sirće stavlja po prstima. Kad sam nokte grizao. Ja sam ti grizao. Joj, zašto ih kakav je on? Ja sam te 12. godine grizao nokte, 13. kad znam za sebe buraz. I ovdje u početku realite ja sam ih cepao. Da, dođe mu nokat, jebote, dobro. Mene te nakon... Na živa, da te sada. Slušao, mene ti nakon 5 mjeseci, 6. Kvrcnulo mi nešto u glavi, ja sam ti slučajno, nenamjerno, slučajno preko noći prestao grizao nokte. Preko noći, buras, preko noći. Čoveka sam napravio.